Evo piše Đorđo. Đorđo. Šalje tweet, terorizam je bolest, zovite žandarmeriju band. Pa mislim, nema šta da dodamo. Mi smo preponosni što je naša elitna jedinica bila u našem spotu, tako da pozdrav za našu žandarmeriju. I band. I band, tako je. I za Đorđo. I za Đorđo. I za Đorđo. Idemo dalje. Miki se saosjeća sa nevoljom u koju su promenama u Srbiji zapali. Miki, to je izgleda greška štamparska. Mi možda mislio, niko ne saosjeća sa nevoljom u koju su... U koju su zarez promenama u Srbiji zapali Amadeus Band i Pilot. Ovaj dečko je više zbunjen od dva ludaka u buretu. Ja, ništa ne razumemo, Rade... Rekao, aj pitaj me, pozovi me pa me pitaj. Ništa ja ovo ne razumem. Pa niko ne saosjeća sa nevoljom. Svi smo unevoljeni. Brodije čini mi se malo pretetoviran. Pa do, zavisi kako me ko vidi, ja mislim da nisam. I svaka moja tetovaža ima neko obeležje u mom životu tužno, tako da mislim da nisam pretetoviran. Dobro. Maja kaže, dođe tako lik iz Leskovca u Beograd, snimi spot sa žandarmerijom i istripuje da je postao beogradski šerif. Dobro, svako ima svoje mišljenje i ima pravo na to. Čekaj, ovo ćirilica ili latinica? Maua ili ma y? Dobro je pitanje. Moramo sutra kad se vidimo zajedno u kombiju da vidimo ko to vozi motor na zadnjem točku i ko to drifte po asfaltu beogradskom. To mora da vidimo. Tokane, ti si. Šta? Ti si, ko ti si. Ponašaš se kao šerif. Ja što? Ti voziš brzo. To mora neko da uzme zakon u svoje ruke. Pokaži nešto. Pokaži nešto. Bajkan men! Ovdem za doprinos zaglupljivanju omladine. Pa dobro. Ne znam, mislim da smo sa spotom Moja zemlja i spot Izdajice poslali stvarno lepu poruku. To su ljubavne pesme, tako da svako ko to drugačije vidi. Odlično. Nije u pravu. Evo, poruka sve, to su ljubavne pesme i postojeći tekst i vidjet ćete. Mislim, ta omladina ne mora da sluša to što misli da je zatupljena. Ajde! Ne. Pa mora li baš svaka pjesma biti vezana za Beograd? Reći ćemo kompozitoru da promeni, da se veže za neki drugi grad. Pazi, smo i Radu i Leskovac opevali, veruj mi. Ali vidjet ćemo. Danas orden, sutra nacionalna penzija. Evo, daće Bog, daće Bog, daće Bog. Daće Bog. Bog i eyelineri čuvaju Srbiju. Ovo je za tebe, ja to čitam. Dobro, jeste, volim da ponekad se šminkam, ponekad se šminkam, stvarno, šta fali. To je sve deo programa. Amadeus Band, Moja zemlja, ne znam da li je pesma ili promotivni spot žandarmerije. Pa dobro, ja sad mogu samo da kažem nešto na ovoj tvita. To je, ko ne hrani svoju vojsku, hranit će tuđu, tako da... Hriste Bože, rasveti i sveti, srpska zemlja... Ne voliš? Ne voliš. To je to. Upa, nije mnogo bolno. Dobre, dobre. Pa ću se vratimo što, malo ti je bilo. Ne, odlično. Ti je bilo malo, a? Daj neki tuđi da čitam.